wierszy, sedem noci kasę powierzę. Hajde zrobimy noc. Czasu ty, insomnia, ja jeszcze nie spadam i jest chobija. Zrobimy noc. Czasu pet, insomnia, insomnia i pilna. Pitam strica, striko, šta je ovo? Kad sam bio mali, znao sam svoj pravac, oni...
oni bili katolici, a ja pravoslavac. Mi možemo samo da kažemo jedno, mi smo Srbi opismenili Evropu i sve. Mi smo Srbi opismenili Evropu i sve. Ovo je bio tek mali uvod, ali velika inspiracija za sve nas da se osvrnemo, stavimo prst na čelo i zapitamo se šta je prava istina. Mnogi kažu da je sve relativno, pa tako i istina, i da objektivno ona i ne postoji. Svako je posmatra subjektivno i svog ugla i gledišta, pa tako i mi imamo mogućnost da odaberemo i razmotrimo obe strane koristeći prostu logiku i dođemo do saznanja što se zaista događalo sa našim precima u prošlosti. Svako od nas ima prava da misli onako kako želi. Postoje mnogi putevi u životu, neki uski, neki široki. Na nama je samo da odaberemo kojim ćemo krenuti. Do sljedeće epizode ostanite uz nas kako bismo zajedno pratili nastavak ovog istorijskog serijala.